Ćao ekipa, vreme je za još jednu ličnost. Ovog puta kormilo okrećemo u njegovom pravcu. Znamo ga od 2003. godine, konkretnije 2004. mješoviti brak, a onda 2010. godine Montevideo. Pa mislim da se od tada, od kad god on prođe ulicom, čuje Milutinac. I pitanje je da li će mi biti dovoljna jedna emisija za tebe, Viktore. Ćao, kako Ćao. Si? Hvala Bogu. Dobro si, dobro. Dakle, Viktor Savić je u pitanju. Njega ćete slušati narednih satak vremena. Glumac, društveno angažovana ličnost i reper, da ne zaboravim. E sad, znaš li ti, Viktore, koliko je teško pronaći tvoj Instagram profil u ovim već izazovnim vremenima? Da, znam, imam neki shadow ban. Aha. Ne odgovara im šta kad. Da sloboda govora čak ni na Instagramu ne postoji. E dobro, a kada dođemo do tog tvog Instagram profila, on postaje živopisan i već to upućuje i vidimo da Viktor ne živi statičnim životom. Dakle, gluma, rap, pa onda malo elektronska muzika, pa humanitarni rad, pa onda skijanje, odnosno skijaš ili bordaš? Bordaš. Ne. Ali hajmo prvo na glumu. Mislim da je to neka tvoja prva ljubav, je li tako? To je moja profesija i moj poziv, sve ostalo je hobi. Dakle, hajmo na najsvežije stvari. Spomenula sam, dakle, Čančara, pa onda i Milutinca, između i pre toga su se ređale uloge, ali nešto što je vrlo interesantno je taj teatar na brdu. Da. Taj teatar na brdu i ta jedna nova energija u gradu je. Ko stoji iza tog, kako vole da kažu danas, hajpa? Andrija Milošević, Aleksandra Tomić i ja. Dakle, sad ne znam odakle počnem oko teatra na brdu, ali možda najbolje u ovom sada trenutku da je trenutno smo, ako ne najpopularniji, onda jedno od popularnijih pozorišta, ne kažemo mi, kažu statistike. I zadovoljna publika. E pa, otprilike si mi sad dao odgovor, a htjela sam da te pitam zašto nikada ne mogu na vrijeme da kupim kartu, zato što zakasnim i onda hoću jedno 3, 4, 5 dana i uvek je rasprodato. Jeste, online prodaje u pitanju i onda sve na klik ode, sve karte, a s obzirom da je, iako mi imamo skoro 500 mesta u sali, smanjen je kapacitet zbog ovih COVID ludila ovog i bilo je 50% do skoro, pa su nam u jednom trenutku podigli na 70%, što je opet, kako stvari stoje, malo za publiku koja je zainteresovana. Cijelo telo tu me boli i šećer je sitan, osim kad je kocka, već ono, naslovi upućuju da je to nova energija, da je to neki drugi pristup, dakle, daskama koje život znače. E sad, ajde, hoćeš da izdvojiš jednu predstavu ili više, ukoliko bi... Da, pa eto, da, to su predstave iz naše produkcije koje si navela. Nikola Pejaković Kolja, čuveni, je i pisao tekst jedan i drugi, režirao jednu i drugu predstavu. Krenuli smo tako, malo pitkije za publiku i dakle da budu komedije, da opet nisu prizemne komedije, a da bude nešto što će publiku privući u pozorište. Sada već nakon 3 godine i gomile predstava koje imamo sa strane, koje smo doveli, koje nisu naša produkcija, ali koje su sad već pod našim krovom i koje možemo da kažemo da su naše predstave, krenuli smo malo i drame da radimo, neke predstave koje su, evo, Mirjana Karanović i predstava Petrin Benac i nakon toga odmah predstava Mačka pečena. Skoro je bila premijera, ali tako? Milena, kako je to Depolo. Prošlo? Prošlo je fenomenalno. Bila je premijera na dan, Međunarodni dan borbe protiv zlostavljanja žena i predstava o tome govori, to je tema. Ono što ja uvek kažem je da bez obzira što je takva tema, što je teška tema, nije predstava koja će da ti zgadi život i da ti smuči sve. Jednostavno, to je jedna predstava koja govori o ljubavnim ili, pod znacima navoda, ljubavnim odnosima, kakve smo svi prošli i kakve ćemo verovatno i prolaziti u životu, i to je više neko upozorenje gde takvi toksični odnosi koji se nazivaju ljubav mogu da odvedu. Interesantne teme i vrlo bitne teme za društvo, a ko bira teme i da li imate neki filter prosto, ili ste ta imena koja si spomenuo na početku, da li ste i vi glavni filter? Jesmo, da, pa mi gledamo da eto, korak po korak idemo u tom smeru da se bavimo nekim temama koje su korisne i odgovorne,
a da opet to ne bude nešto što će da odbije publiku, nego nešto što će da ih privuče. Dakle, eto, Petrin Venac, svi znamo o čemu se radi, svi znamo za film i jednostavno Mirjana Karanović i ta predstava prvi put u pozorištu sa tom predstavom, odnosno sa tim tekstom. Nakon toga i ova predstava koja, gde eto primamljuju Jelena Đokić, da ne nabrajam sad sve glumce redom, jer verovatno ću ne zaboraviti nečije ime, iako smo jako bliski, znamo se jako dobro. I ne spominji imena, ne spominji imena. Da, ne spominji imena, bukvalno. Tako da, eto, gledamo pomalo da onako na kašičicu, da doziramo to sa tom nekom ozbiljnošću, pa ako vidjet ćemo gde će to da nas odvede, imamo želje da to jednog dana radimo i predstave koje su od tekstovi koji su od nacionalnog značaja, veliki neki tekstovi. Vidjet ćemo polako, korak po korak. Instagram, teško doći do tvoje stranice, a Twitter imaš, nemaš? Daleko bilo. Mm-hmm, interesantno. Videla sam jedan interesantan tweet, kaže Viktor Savić je čovjek koji će zauvijek imati 20 godina. Otprilike. To je onako jedan lep tweet, zar ne? E, ali tu usko sa tim ide i priča o repu, je li tako? To je isto neka ljubav iz mlađih dana. Da. Pa da, to je pored svih ostalih muzičkih žanrova, bukvalno. Rep je negde moj prvi izbor, jer sa tim sam tih 90-ih godina i nekako, to je, su prve kasete koje sam kupovao, kasnije i prvi diskovi koje sam imao. To je moja ljubav muzička, eto, mogu kažem, na prvom mestu i otuda i moje bavljenje tim. Kažeš da repuješ, da ti se rastereti duša, da li je to jedini razlog? Pa, ne baš toliko duša, da rasteretim dušu idem na neko drugo mesto, ali da, da kažem ono što mi je neke moje frustracije ili neke nešto što bih ja voleo da istaknem, a što novinari ne umeju da prenesu kako treba, i onda eto, želeo sam to, naravno, kažem, to je moj hobi, ne trudim se, niti zarađujem od toga, niti sad ja nešto se bavim time na taj način da bih mogao da napredujem u svakom smislu, kao da popularizujem to, nego radim to za svoju dušu, a pa ko se nakači onda. Moram da priznam da je gomila ljudi me i podstaklo da nastavim time da se bavim, jer taman kada sam napravio dve pesme i kao zaboravio na to, onda mi priđu neki ljudi na ulici pa kažu, kad će neka nova pesma, a onda ja zbog njih napravim tu novu pesmu, tako. Hoćemo da poslušamo prvo ovaj B-Town koji veliča u stvari grad u kom živimo, ali tako? Pa da, Salier del Flores, čuveni. Ajde da čujemo. B-Town i Viktor Savić na VTF radiju, a reci mi, ovo je malo zaokret, nisi izbacio za one izdavačku kuću za koju smo navikli, ovo je... Da, pa znaš šta, nisam ja izbacivao ni za kakvu izdavačku kuću pre toga, bilo je to na kao nekom mom kanalu kojim se ja ne bavim, a onda sam hteo namjerno da uplivam u vode gde, jer jedno je kritikovati i kritikovati, a drugo je ta deca koja imaju pristup tom IDJ-u, jednostavno zašto da nemaju priliku da čuju i nešto drugo. E sad, razumem, to nije moja publika, ali ja sam namjerno hteo da plasiram tamo, poznajem se sa ljudima koji su vlasnici IDJ-a i dobri smo, i oni su rekli kad god je bilo šta zatreba u tom smislu, tu smo. I onda sam ja napravio tu pesmu gde u jednom trenutku prozivam i ove bosanske autotunove i tako dalje, pa rekao, ajde, evo sad idem da vidim da li će hteti da... Međutim, i oni imaju problema sa njima, nije to ista uopšte ekipa, tako da oni su jedva dočekali da to izbace. I ne znam da li je to imalo smisla, nije kao da sam ja nešto u IDJ ekipi. Ali ispustila sam da kažem jednu stvar, ti si gradska faca, kažeš možda njima to bilo interesantno, ali ti si zapravo svima interesantan u Beogradu, i ljudi imaju utisak kao da te poznaju, evo i sad kad si ušao, prosto to je ta energija, ti si tu, prisutan si, kroz sve životne nekako sfere si. Pa i srećemo se po žurkama. Da, srećemo se po žurkama, to je to. Po žurkama i po crkvama. To je to. Da, e sad reci mi, ova rap priča ne ide i bez grafita, da. A reci mi, je li ima Viktor Savić Black Book?
Mi smo počeli crtamo grafite, bili smo osmi razred, na primjer, to je znači neka 98. Možda i ranije, moguće i ranije. I nakon toga onda bila velika, tada smo nacrtali oko 30 grafita i to je, bar u našem kraju, niko se tada time nije bavio. Mi smo se zvali GCB, odnosno Grafitus Crew Brdo. Naravno, tih grafita više nema, možda se neki negde zadržao, ali ti zidovi su se promenili. I na kraju iz toga bila je pauza od ne znam koliko godina, međutim ja kada sam se vratio, kada sam ponovo uzeo sprej u ruke, zarđao sam i sve u redu, ali jednostavno to mene baš me smiruje i baš mi prija. Sad kao možeš da kažeš da tu ide skate, a ja sam uvek bio na strani rolera i vozio sam agresiv rolere. Iako nije ono kao skateri versus roleri, ne razmišljam tako, nego jednostavno voleo sam više rolere. Tako da ceo taj hip hop lifestyle, da, proživeo sam kao klinac i živim ga i dalje. I sada crtam grafite, evo moj drugar iz kraja Cesta, odnosno od moje sestre najbolji drug, koji je jedan od osnivača Figs ekipe, koji su trenutno najjači što se tiče crtanja grafita. Nas dvojica smo sad krenuli ponovo zajedno da crtamo, ali nekako sada drugačije razmišljamo, ne pišemo više Njez i Cesta, iako je prvi bio takav, ali sad evo, pošto je ove godine 200 godina od rođenja Dostojevskog, onda smo se dogovorili da po celom gradu crtamo naslove njegovih knjiga. Lepo. Da, krenuli smo sa Bedni ljudi, tako je i Dostojevski krenuo, i to kod nas u kraju, jer mi smo i Cesta i ja živimo u ulici Dostojevskog. Simbolično. Da. A kažeš roleri i dakle skate, a skije i board, je tu može da se provuče? Ne, pa svi mi zajedno, ma to svako ima, svako je, glupo je to, to je klinački trip kao mi smo protiv ovih i tako dalje. Svi vozimo zajedno, svako vozi ono što mu odgovara i što, gde se on osjeća ispunjeno i što njega ispunjava. Tako da, glupo je tako razmišljati kao neko protiv nekog. Ti kažeš, vidimo se u crkvi, vidimo se na žurkama, pa si mi malo i ukrao pitanje, ali ajmo ovako, možemo te vidimo na kopu, tamo si, kad je bord u pitanju, a da li si imao prilike da bordaš na Brezovici? Nisam nikad. Nisam nikad, nadam se da ću, znam da je tamo offroad, taj freeride, da je super, tako da moguće. Moj posao je takav da srećom je kop blizu, pa onda kad god imam dva dana i to je uglavnom nisu vikendi, ja pobegnem, imam gomilu drugara gore koji su sezonci i onda ja odem kod njih negde, kod Vakija drugara mog, posebno godinama već idem i eto, samo mu se najavim, stižem i onda tako da ne stižem na neke druge destinacije, idem tamo gde mi je poznato. Na trenutak se vraćamo na rep. Reci mi, vidiš sebe u budućnosti, možda sa 50, 60 godina, Bože zdravlja, kako repuješ? Pa zašto da ne? Ma ne, da, ne razmišljam to nešto tako o godinama generalno. Mislio sam da će se tvoje pitanje završiti sa, kao li vidiš sebe sa 50-60 godina? Dobro, i to je dobro pitanje. Pa jeste, to je danas, kakvo je vreme, odlično pitanje. Vidjet ćemo šta me u trenutku bude, zašto budem imao vremena i šta me bude, opet kažem, ispunjavalo. Hajde da čujemo Kašalj, posebna stvar. Viktor Savić i njegova numera Kašalj, slušali smo je sada na 100.4. Viktore, ovde si mnogo toga rekao u ovoj numeri. Možda si ti to i zaboravio da si ovoliko stvari rekao. Kada sam ti rekla pustit ćemo Kašalj, mislim da je mnogo bitna, mislim da se mnogo tema dotaka u svakom stihu i mislim da bismo mogli bukvalno celu emisiju da posvetimo, a samo da tumačimo te stihove. Pa hvala i drago mi je da se tako ta pesma doživljava i sagledava, zato što ja tu pesmu studijski nisam snimio, ovo nije u studiju, ovo je live, znači sa aparata i sa jednim onim mikrofonom koji je na aparatu i to je taj fazon britanski, oni imaju taj grime fazon, imaju te one take momente da iz jednog
izbace sve to, dakle to nije freestyle, nego je već napisan tekst, ali je one take. I zbog toga to zvuči tako tanušno u tom smislu, jer nije ne postoji ni dupleksi, ne postoje ni bekovi, ni uopšte studijski snimano. Ali to nije ni poenta bila, ja sam namjerno ostavio pesmu tako. Imamo čak i tu studijsku varijantu, ja nikad nisam okačio na YouTube, možda ću jednom okačiti, to zvuči mnogo utegnutije i mnogo bolje, ali nije to poenta bila te pesme, nego upravo tekst i dakle nije ni flow ni ništa, nego taj tekst, tako da ne kažem da sam sad bilo šta ja mudro previše napisao, nego jednostavno šta sam u tom trenutku, o čemu i ja pričam i razmišljam, eto to je. Kaže, pročitat ću nekoliko stihova. Ako niko drugi, knjige sve odgovore imaju, samo ih potraži, lako ćeš ih naći. Svakom novom rečju ti postaćeš jači. Dakle, ima ova jedna strana, a onda odmah dobacuješ, kaže, knjigu baci, izađi pa se napij, mada nisi mrtav, znači, šta god da radiš u svemu meru, nađi dve, tri stvari. Kaže, ideš iz jedne krajnosti u krajnost, kao i ovo što si malo pre rekao, i crkva i žurka. A šta je mera? Pa da, mera je negde balans između svega toga, jer mi smo živimo u svetu u ovom, ne možemo mi da se pretvaramo da smo, kako je otac Gojko Perović pričao, kad kaže patrijarh Pavle, budimo ljudi, on to doživljava kao nismo anđeli, budimo ljudi, nismo anđeli, dakle i mi grešimo i padamo, bitno je da u blatu tom ne ostajemo, da se dižemo iz njega. S druge strane, u ovom svetu živimo, ne možemo da živimo kao isposnici, kao pustinjaci, jer jednostavno ovaj svet ne funkcioniše tako, dakle, i to konkretno za knjige, ne odnosi se to na sve knjige, nisu sve knjige pametne, neke ti oduzimaju vreme, u redu je čitati jer ti stvara naviku za čitanje, pa ćeš u jednom trenutku života doći do knjiga koje stvarno mogu da ti pomognu i da te zaista hrane. A što se tiče ovog drugog, u tom smislu, kao nađi klackalicu između ta dva, nemoj ići ni u jednu krajnost, nego nađi balans. Vratit ću te na trenutak na tvoje primarno zanimanje, a to je gluma. A da li postoje filmovi i serije koje nisu za gledanje? Apsolutno. Naravno, nije sve umetnost, ljudi misle da je sve umetnost, po mom mišljenju čak nije ni umetnost ono što te, jeste umetnost nešto što te dodirne, što te malo izbaci i pokrene i zamisli, ali po mom mišljenju ne ono što te na negativan način. Koja uloga je tebi dala zadovoljenje kao glumcu, dakle ekranizacija i daske? Kao moja uloga? Kada si je završio i kada si bio zadovoljan? Pa svaka uloga koja se nalazi u projektu koji je značajan, dakle moj lik, moja uloga u svakom projektu je samo šraf tog mehanizma, a taj mehanizam treba da funkcioniše, dakle džaba moja odlična uloga ako projekat ne valja, kao i obrnuto, ako projekat valja, loša je uloga i to, a i to još i kao može negde da prođe ako to ne poremeti taj projekat, ali sve te neke stvari, eto, tipa pomenula si tog Milutinca, sve nešto što ima neki smisao, evo mogu sada da se osvrnem i na ovu predstavu Mačka pečena, dakle neke teme koje su društveno angažovane i koje govore o nekim stvarima i pokreću na dobar i pravi način. Kaže, opet kašalj, naša priča je duga, ponekad srećna, uglavnom je tužna. Da li je sreć nešto što treba da težimo ili ipak treba da zamenimo tu reč sa radovanjem? Ja opet moram da pomenem oca Gojka Perovića koji je rekao i na taj način i meni rasvetlio to da je za njega sreća zapravo sretanje i susreti sa ljudima, sa bliskim ljudima i generalno sa ljudima i to je nešto što kako ja doživljavam sreću. Kaže, dolazi zima, razum nam se klima, genijalno, ali bukvalno dolazi zima i evo, svedoci smo da smo malo se poljuljali i da opet borba mora da bude uključena na maksimum, jel tako? I odmah ću da otvorim ovu temu, nazvaću je zemlja, vazduh i voda i Nola je malo tu, samo je dodao hrana, izbacio je zemlja i samo mi reci ovako, da li je sve ovo moralna obaveza, ne samo tvoja, nego svakoga od nas? Može tako da se nazove, da podrazumeva se da za takve stvari stanemo, jer od toga smo sve i dobili, dakle ništa nije naše. Ukoliko ne zaštitimo
naše osnovne, u stvari, prirodne resurse, neće ni nas biti, tako da to je nešto što se podrazumeva i zašto nikome ne treba reći ni hvala, ni bravo. Jednostavno, to su najnormalnije stvari. Uh-huh. A hrabrost? Hrabrost u kom smislu? Pa, mislim da smo malo podcenili hrabrost. Je li to i hrabrost i može da se izjednači sa moralnom obavezom ili je to ipak nešto što treba izolovati i posmatrati ipak malo? Pa, znaš kako, za istinu treba biti hrabar. Ako se boriš za istinu, moraš da budeš hrabar bez obzira na posledice. Svako ko je dotakao neka žitija svetih i recimo prolog Vladike Nikolaja, vidi kako su mučenici kroz istoriju od 2000 godina hrišćani stradali za istinu bez bilo kakve anarhije, i to je ono što je i u ovoj borbi važno danas. Dakle, za šta god da se borimo, važno je da ne bude anarhija i da ne bude nikakva agresija, jer onda to poništava tu borbu i obesmišljava je potpuno. Sada ću te ostaviti, to jest ostavit ću ti slobodu da možda ne odgovoriš na ovo pitanje, ali ja imam potrebu da ti ga postavim. Svi smo pozvani, jel da, da pristupimo putiru i uopšte putu ispravnosti. Kada si ti, s obzirom da vrlo često govoriš o tome, kada si ti čuo taj poziv? Pa, znaš kako, ja mislim da taj poziv je nad svima nama, ono pravo pitanje je kada sam ja osvestio to. Imao sam stvarno tu sreću da nisam dočekao trenutak da me život natera na to, odnosno neka teška životna situacija ili muka, nego na primjeru tuđih životnih situacija i muka sam mogao to da, ali ako me pitaš kada, mogu da kažem kao mlad. Kao mlad imao sam sreću da iz takve porodice potičem, da su ljudi u tom smislu, članovi moje porodice, osvešćeni, ok, možda malo i tradicionalno, kako mi to umemo, više Srbi su više tradicionalno verujući nego što su zaista verujući, ali malo po malo te to negde čitajući, i naravno na primjerima koje viđamo oko sebe. I onda, kakav je put jednog bogotražitelja? Možda govoriš iz prvog, možeš iz trećeg lica. Ja sam mislio da je to put koji mora da ide stalno uzlaznom putanjom, onda sam gledao pre, ne znam, par godina oca Arsenija iz Ribnice, koji je započeo svoju besedu sa ovo mi je, ne znam ja koji broj, post, 30 i 20, nije ni bitno, i kaže, napravio je pauzu i rekao je i nisam zadovoljan. Tako da sam ja shvatio, mene je to onako bilo zaustavilo i shvatio sam, aha, dobro, znači ne možeš u svakom trenutku da budeš i nije ni moguće da budeš zadovoljan ako on nije zadovoljan, dakle to je uzak put, jako strm, uzbrdo, težak put koji vodi na uska vrata i jednostavno zato i jeste težak. Ono što je poenta je da uvek ćemo mi padati u blato, kao što sam malo pre rekao, važno je samo da se iznova podižemo iz tog blata i da budemo svesni naših grešaka, makar svaki dan grešili po 5 puta. Slušamo muzički izbor tvoj i ničiji drugi. Nazad u programu smo Viktor i ja. Viktore, kakav je ovo odabir? Šta smo slušali? Slušali smo MC 8-a, to je jedan reper iz Comptona, koji svi koji su reperi dobro znaju ko je MC 8, on je iz te stare škole, ali i dalje izbacuje i dalje pravi nove albume. Ovo je pesma sa njegovog poslednjeg albuma Lessons. I ono što mi je drago da čućemo posle još jednu novijeg datuma pesmu, ono što mi je drago da u moru ovih autotunova i gluposti i tog nekog prodavanja magle i nekih jeftinih tekstova i ako mogu i da beba. Se uopšte nazovu, da, da postoje ljudi koji dalje održavaju taj old school. Da, ljubav, često se pojavljaš u tom duksu ljubav, a šta to znači konkretno za tebe?
Ljubav generalno šta znači za mene? Pa ajmo pa, konkretno za taj, taj duks. Da. Pa ljubav je naša žurka, to je žurka zatvorenog tipa sa, koja ima humanitarni karakter, ulaznice 1 na 30-30 ili 200 na 30-30 ili 500 na 30-30, dakle za Budi human. Fondaciju, to je žurka koju smo mi napravili, dugo smo lutali, dovodili smo neka strana imena, tako trošili pare i pokušavali da se od toga, ne znam ni ja šta, obogatimo, to je nemoguće, pogotovo kod nas, tako da onda smo potpuno to poništili, vratili smo se na početak, radimo sa domaćim DJ-evima, naš standardni DJ Mutor i DJ Marko Milosavljević, čuveni. Nešto što je primamljivo ljudima, lepa muzika, okupe se lepi normalni ljudi, to je matine žurka od 6 popodne do 12 ili do 1 iza ponoći, žurka je na spisak, iako bude 1000 ljudi, ali ovaj, znamo po imence sve koji su na žurci, tako da, da eto, spojili smo negde lepo i korisno. Ja ću morati da te pitam, šta predstavlja taj spisak kaš zatvorenog tipa i ko onda može da uđe na tu žurku? Pa mi zovemo ljude koji su nama, koje poznajemo, koje, za koje znamo da su uslovno rečeno normalni i dajemo njima pravo da pozovu njihove prijatelje za koje će oni garantovati, ali da nam dostave imena i onda tako da možda mi ne znamo direktno svaku osobu na toj žurci, ali znamo nekoga ko zna. Tako da trudimo se da se ta žurka ne, da, da se ne pokvari u smislu da ne može da dođe bilo ko ko će da, da pokvari atmosferu i ko ne razume temu, a tema je isključivo ljubav. Elektronska muzika je u pitanju, da. Više elektronska u tom slučaju više nego rap i to je nešto što takođe voliš. Ma da, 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 pa dugo se bavimo elektronskom muzikom, eto, mogu da kažem, ajde, od 2012. iako i pre toga slušamo to, ja sam na, pored repa i na trensu i odrastao, ali u, u zgradi Bigza, pokojnog, pokojnog Bigza, ovaj, imali smo klub koji se zvao Beat i onda iz toga izašao i pokret Beat, odnosno pokret, nastavili smo pokret u smislu jer nemamo jednu prostoriju i jedno mesto, nego pravimo žurke po raznim lokacijama, žurke ovog tipa, kao što je Ljubav, ali i neke druge žurke, ali sve je to pod potpisom te Beat ekipe, a, koju čine uglavnom drugovi iz braća, da kažem stvarno, iz, znamo se preko 30 godina. Ali da li te žurke, da li ta elektronska muzika onda mogu da pomire i omladinu i da neko ne pomisli nešto drugačije i da li uopšte ta elektronska muzika, s obzirom da znamo da rap edukuje, da li elektronska muzika edukuje? Apsolutno, pa elektronska muzika je toliko širok pojam danas da je, da mislim, glupo je pričati o tome, toliko ima žanrova i podžanrova, da stvarno ljudi koji dalje smatraju elektronsku muziku kao nešto tuc-tuc ili kako kažu šerpelonci, to ali stvarno... moram i da kažem ja, da oni koji slušaju elektronsku muziku da idu da konzumiraju nedozvoljene supstance. Pa dobro, postoji toga, misliš da ne postoji da ne konzumiraju nedozvoljene supstance oni koji slušaju domaću muziku. Da, apsolutno, samo želim da pokrenemo tu temu da naravno, ali da gledaj, znaš kako mi razmišljamo ukoliko se to, to će se svakako dešavati. Dakle, radili mi te žurke ili ne radili, a onda smo krenuli, imali smo drugara DJ-a koji se manja, koji se nažalost razboleo i onda je posle i napustio nas je. Te godine smo pravili festival Dance for Manju, tako je, tako? Igre za manju, Dance for Manja, onda je na kraju ispalo od toga festival Dance for Life. Napravili smo ga još dva puta, svaki put sve manje, sa sve manje uspeha, jer kod nas ljudi jednostavno ne prepoznaju to, karte su bile simbolične, ali se veliki novac skupljao za to stvarno i zbog toga smo nastavili kao, a ok, ako ne možemo da pravimo festival, ajde bar da pravimo žurke koje imaju, dakle, spojili smo nešto što je, to što si ti rekla, dakle, ljudi koji, ukoliko se to već svakako dešava, ajde onda bar da od toga uzmemo i nešto dobro. A to je upravo to da ako ne u svesti pomoć ljudima, onda novčan. Mm-hmm. Hoćemo napravimo još jednu pauzu i opet muzika po tvom izboru. Može, samo po mom izboru. Viktor, šta smo slušali?
Slušali smo Dez Dillingera iz Dog Pound, dakle to je rođak Snoopov, Dezzy Corrupt, isto svako ko zna za rođak rap. Rođak po zvuku ili rođak? Ne, zaista, cousin, ono, ne znam da li su oni sad stvarno tu braća ili su, ali zapravo on je Snoop Dog, oni su Dog Pound, tako da ceo život zajedno. Dez Dillinger, konkretno ovaj čovjek kog smo trenutno sad slušali, je producirao mnogo pesama Tupaku. I jako bliski prijatelji i saradnici su bili i ovo je pesma koja je izašla pre bukvalno 3 dana sa tim old school zvukom, tako da eto, nastavljamo borbu. Ubacit ćemo je u program, da znaš. I ne znam koliko znaš, ali aj sad da spomenem, volim to da spomenem, da smo mi jedan od retkih frekvencija, jedna od retkih frekvencija koja je puštila elektronsku muziku posle 22h. Do 06 ujutru. Stvarno? Dakle, pričamo o toj edukaciji, to nam je baš bitno. Bravo. Tako da, eto, vikend program, onako imamo čak i live DJ setove, sad ćemo se 202 i Molnara i čitave te priče, ali sad ćemo malo mi da, da edukujemo. Da. Divno, tako treba. A ovaj, ove tvoje numere svidale su nam se, pa ćemo ih ubaciti u redovan program. Jesi li zavisano od aplauza? Nisam. Ne. Izvini, nastavim. Mislim, svaki glumac jeste, naravno da jesam s te strane, ali nije to nešto što me hrani. Naravno, svi mi tražimo potvrde i pogotovo za nešto što spremaš mjesec, dva, tri, godinu dana, da ti na kraju drago kada čuješ i potvrdu od ljudi da je to dobro, ali kao da me aplauz u tom smislu hrani, da me nešto pogordi, zahvaljujući veri i tom putu, to davno nemam. A da li imaš onaj moment, kao i svi glumci, izlaska iz uloge? I koliko ti treba da izđeš iz uloge? Ono kada se osamite vi glumci, pa tamo negde se sklonite. Tako mi znamo koji vas gledamo i slušamo. Pa ne, znaš šta, mislim, da ne mistifikujemo to sad previše. Mm-hmm. Jednostavno, ti iz nekog raspoloženja sad moraš da igraš predstavu koja je drama i gde moraš da dovedeš do neke katarze u tom nekom težem emotivnom obliku i ti ukoliko to uspeš iz tvog raspoloženja, naravno ti treba posle, ako uspeš to iskreno da postigneš, naravno ti treba neko vreme da se posle smiriš i zbog toga to su obično kasno predstave, ne možeš da legneš da zaspiš do 2 ujutru, moraš ili da popiješ nešto ili da se dohvatiš nekih, zato glumci često i umetnici često imaju poroke, zato što je to neki način da se oni od toga da ih to malo spusti ili da se smire i ostalo. Ja se trudim koliko mogu to zdravorazumno da radim, ali ovaj, da ne lažem, nije to uvek tako. Tako da to je taj način izlaženja u smislu smirivanja tog stresa koji si, te temperature koju si podigao, ali sad kao ja ne mogu pričam sa vama jer sam ja i dalje u mom liku, to ne verujte, to mislim, to je taj čovjek, nije za ulicu, nego je za ustanovu neku. Vraćam se opet na ono što ti najbolje umeš, a to je gluma, ali i projekti novi koje vrlo rado prihvataš. Poznat si kao neko ko, da li zbog impostacije tog tvog glasa prepoznatljivog, ali čuju te ljudi, umeju da te čuju. I sad dobio si jedan projekat koji je vrlo interesantan, a zove se Veslom kroz Srbiju. E to je jedna vrlo bitna i emisija i projekat i prilika opet da se vratimo sebi i da se upoznamo. Sami sa sobom, da. Je li tako? Ali voljela bi da ti kažeš tvoje viđenje svega toga. Pa, moje viđenje kao i za ovo prošlo pitanje, kada je to sve kao moj posao, kada sam krenuo i neki dublji smisao i u njemu da tražim, a to je zato što eto, živimo tu gde živimo, okruženi smo ljudima koji se posipaju pepelom i koji tim nekim autošovinizmom koji ja ne podnosim, i zbog toga što je jači autošovinizam, onda je jača i moja borba za ovo nešto drugo. Tamara Grujić, koja je idejni tvorac tog projekta, i njen muž Vuk Đoković, oni su to zapravo pokrenuli, pozvali su mene, ja sam se oduševio jer je pre svega poziv na ekologiju, buđenje svesti o ekologiji, a s druge strane, dakle, nije samo pokazivanje, evo vidite koliko mi, kakvi smo, bacamo smeće, najgori smo na svetu, ne, jednostavno ne treba zamerati nikome jer tako su ljudi vaspitani, nego ajde da pokušamo da se vaspitamo drugačije, ako ne možemo mi da se prevaspitamo, onda da našu decu usmerimo i da vaspitamo drugačije, tako da pored te ekološke strane, taj projekat pokazuje prelepe predele naše prelepe zemlje, za koje i ja nisam pojma imao i koju drago mi je da sam eto bar tu stranu tako upoznao, Vojvodinu,
Videće će ljudi kroz, ima 12 ili 13 epizoda, sada je bila, tek je druga prošla, svake subote u jedan, na TV Prvoj. Zanimljivo je, upoznaješ se i sa ljudima, sa nekim malim privrednicima, sa ljudima koji drže razne čarde, sa našim običajima, sa drugim kulturama u našoj zemlji, i ono što je najvažnije, sa našom zemljom. Je li planiran nastavak tog projekta? Ti ne znaš. Pretpostavljam, ne znam, o tom potom. A Sve vode Srbije ste uspeli u ovih, koliko kažeš, 12 ili... Pa ne Srbije, sada je bila Vojvodina. Vojvodina. Da. Aha. Ibar, ako se nastavi projekat, topla preporuka da ajde makar ti da insistiraš da se Ibar odradi. Da stane, pošto može stane i malo Ibar, da, voda. Može i malo niže, znaš, da. Ono da nam ne daju. Da. Pa da, dobro, znaš šta, evo i ova borba cela, moram i to da pomenem, što je Milan Ružić, naš pisac, pesnik, je skrenuo pažnju na to. Na Instagramu, i ja se apsolutno slažem sa njim. Moramo da se izborimo protiv ovih Rio Tinta i nekih šapa. Šapa koje žele da nam otmu i otruju zemlju i omladinu. Dakle, mi ćemo to uspeti, ne smemo drugačije ni da razmišljamo, a kada to uspemo, to će biti odličan šlagvort za to da se okrenemo nama samima. Dakle, i bez njih mi sami upropašćavamo svoje planine, svoje reke, svoje šume, zatrovane su nam vode. Tako da ovo će biti super šlagvort za to, jer će ljudima biti, ljudi će odjednom imati podignutu svest o ekologiji, o zaštiti prirode, e onda više nećemo imati izgovor, nego ćemo morati da se bavimo sami svojim navikama. A da se vratim opet na glumu, ti si vrlo svestrana ličnost i onda moram ovako da skačem s teme na temu. Bilo je vrlo teško u ovih, ajde da kažem, 40 minuta i sa još i muzikom koji si birao i tvojom muzikom, bilo je teško te obgrliti sa svih strana. Tako da ajmo malo na ono što se dešava u glumištu, ajmo nešto što se dešava u ekranizaciji. Neki projekt i hiperprodukcija, o tome si i govorio u nekim drugim intervjuima, ali evo, pojavio si se skoro na snimanju, to nisi ti objavio, ja sam imala prilike da vidim, jedne mlade rediteljke koja je znanje kupila preko bare, tako ću slobno da kažem. Da li osjećaš da se dešava bujica te neke nove energije kada su reditelji, režiseri? Pominješ komediju Na tri sprata i Sandru Mitrović, da, dopao mi se scenarijo, dopala mi se ona, njen način, pristup i devojka, kako na način na koji mi se ona obratila. Drago mi je da sam učestvovao u tom projektu, ja imam tu jako malu ulogu, mislim, nije nebitna uloga, to je ono što je meni kod izbora uloga važno, dakle nije bitno kolika je, u smislu koliko imam strana teksta ili dana snimanja, nego da li ta uloga ima smisla za tu priču, ovde imalo, i drago mi je da sam u tome učestvovao, vidjet ćemo kako će to da ispadne, sviđa mi se i kako je ona, način na koji ona tome pristupala. Ja verujem u mlade ljude, naravno, sad voleo bih da mi neko dokaže da postoji dobri mladi scenaristi, ne kažem da ih nema, da se ne uvrede, ali ja ne vidim dobre scenarije, dobre, iskrene, realne, životne priče. Pa ta nova energija, da li se oseti? Pa bez nove energije ništa. Hiperprodukciju. Imamo hiperprodukciju. Hiperprodukcija je divna stvar. Sve moje kolege sada imaju zaposlenje, imaju način da se dokažu i da ih ljudi vide, i da, naravno, ovo je posao. Skoro sam pričao sa Srđanom Karanovićem, koji je profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, koji je bio asistent kada sam ja bio na fakultetu, mom profesoru pokojnom Vladimiru Jeftoviću, i pričali smo upravo o tome. Dakle, nije poenta da on stvara mlade, sad ja bih pokazao znake navoda, ali kao umetnike, nego da stvara ljude koji će sutra živeti od tog posla. I onda jednog dana, on je sam taj primer naveo, a ukoliko ti želiš da umetničariš zaista, eto, kao što smo Andrija Milošević i ja došli u priliku da otvorimo naše pozorište, u kom sad možemo da napravimo i nešto što možda i nije toliko komercijalno, ali što će nama značiti kao na našem nekom umetničkom planu, možeš, ali ako ti sa tim kreneš u ovaj posao, ti ćeš gladovati ceo život, a poenta je da se vratim sad opet na hiperprodukciju, jedna odlična stvar, svako ima pravo izbora i tako da, eto, naravno, mislim, ima prostora za sve, to je ono što je najvažnije. S obzirom da mnogi čuju to što ti govoriš, ajde sad malo ovako predloga od tebe, ako su knjige, a da ne bude Dostojevski?
jao, zašto da ne bude Dostojevski? Pa zato što znamo da to preporučuješ. Pa da, ja ne znam šta bih stvarno, mislim, ima divnih pisaca, ima, evo, skoro sam, moj drugar Boki Krivokapić, kolega mi je, koji je baš načitan dečko i stvarno kad god smo snimali, on je sa knjigom provodio slobodno vreme i od njega volim da čujem vezano za knjige bilo šta, bilo kakav savjet. On mi je ovog mladog Bakmana preporučivao i ja sam ga pročitao, nešto od njega uzeo sam i pročitao i on je stvarno jedan divan, darovit mladi pisac i to je divna, nova, mlada energija. Međutim, ja sam jedva čekao da završim jer nemam ni toliko vremena za knjige i onda kada čitam volim da je to nešto što neće imati samo dobar stil i talenat, nego i zanimljivu priču, ali opet izmišljenu, nego nešto što će mene hraniti na drugi način. Tako da ja u ovim godinama smatram da čovek samo Dostojevskog da čita ceo život ne može da pogreši i dobit će sve što treba da dobije od književnosti. Dakle, nije bitno pročitati što više pisaca i što više knjiga, jer, kako kaže apostol Pavle, znanje nadima. Pojentirao si na samom kraju sve što sam žela da čujem. Eto, čula sam, bukvalno, i nadam se da će ovi koji slušaju imati uši da čuju, a onda i da vide u nedelju kada okačim ovo na naš YouTube kanal. I za kraj mi ostaje samo ti poželim sreću i zdravlje od Gospoda i za sve ono što radiš u budućnosti, da te malo prati. Hvala puno, ja stvarno pozivam na mir i ljubav i na slogu sve naše slušaoce, odnosno vaše slušaoce, i hvala tebi. Moram da kažem samo za kraj, pustit ćeš moju pesmu opet, jel? Mislim, pesmu evo, koju ti sam biraš, ne izabrao. Ti biraš. Da, evo, slušat ćemo nešto malo drugačije, to je taj grime o kom pričam, Britanci, genijalci, dakle lyrics, skills, sve što treba da rap sadrži, to sadrži ovo. Kano, D.E. Getz, nešto malo drugačije. Nadam se da ćete uživati. Ovo je bio Viktor Savić, mnogo toga je rekao, mnogo zadaće domaće nam je dao, pa vi poslušajte i uživajte u Vikendu narode, a sledećeg petka opet zakazujem druženje, pa sačekajte da vidite ko je sledeća ličnost koju gostim u Vice of Series. Veliki pozdrav od čitave VTF ekipe i Viktora, naravno. Ćao! Pozdrav! Živela Srbija!